Pozdrav drugari. Ljubav, strast, brak. Gde vas lažu, kako vas lažu i ko vas laže? Jednostavno, pod broj 1, naši stari šta su govorili? Ljubav dođe i prođe, a brak ostaje i poštovanje. Zašto je to tako? Zašto nije po našem starom pravilu i našem starom zakoniku koji smo mi nekad imali u zadrugama? Pa zbog toga što su ljudi želeli modernizam. Kao prvo, žene i muškarci liberalno emancipovani, školovani su pokrenuli lavinu koja ne može da se zaustavi, a vi morate da skrenete da ne bi išli u susret toj lavini. Zašto je tako i zašto nije po našim starim vrednostima? Pa zbog toga što vi sami želite, a neko drugi kroz prizmu školstva, novinarstva, emisija, filmova ubacuje vam jednu priču da jedan čovek i jedna žena su za kratkotrajnu upotrebu, to jest kad strast nestane, jednostavno razilazimo se i svak na svoju stranu. Ostaju deca unesrećena i sve ono što svaki čovjek nikada ne bi želeo da mu se desi. Zbog toga morate shvatiti da leptirići u stomaku i ono što vam oni pričaju nije brak, tradicija, familija, već jednostavno jedna vrsta strasti. I pod imenom ljubav pokušavaju da vam upakuju i da vas prevare ko zna po koji put u ovom sistemu gde su sve vrednosti postavljene na njihovom nivou i za njihovu upotrebu i za lakšu manipulaciju. Zato, dragi prijatelji, pokrenite se, budite pametni, ne dozvolite, proširite sve ovo i verovatno mlade generacije shvatit će gde ih lažu i vratit će se našoj staroj tradiciji kao nekada što su živeli naši preci. Poštujte žene, poštujte muškarce, izbegavajte negativne ljude liberalnom otrovom zadojene, jer tada ćete imati samo veliki problem, a to je flešovi strasti i ništa nećete uraditi u vašim životima. Veliki pozdrav za sve vas, živeli!